biti ovako majmuna, mislim, ono. Čekajte, ljudi, malo da rešimo šešir. Kuba, Alana. Sibi, šta kaže Mihajlo? E, ljudi, neka ću staviti naočare, nekad ne, vidjet ćemo, ljudi. Sve o svemu, stavit ću ih ovako, pa ne veze. Znači, za sad ću staviti ovako, pa ćemo da imamo. Ljudi, slušajte ovako. Mali update što se tiče Mihajla, Zorana i Mrguda. Znači, ovako, šala na stranu, nije Mrgud. Mateja, pozdrav za Mateo, debila. Aj, čao, sorry, ispo debil malo, sorry. Mislim, onakve stvari da priča za mene nije lepo. Ljudi, ovako, ja sam danas Zoranu Madiću po... Jako ću kratko što... A neću, neko će klipati, ali dobro. Svi mi klempav si. A mene to boli kurac, veruj mi. Ja sam srećan. Ja bih volao da budem ovakav, iskreno. Ja bih volao, brate, da mene majka ovako rodila. A vidi ja malo klempav. Umjesto ovako. Vidi ovo, ko debil. Lajkaj, braću, stream, jel ima 4K lajka? Ja vas samo pitam, Miksa Freezer sa vama. Svi mi reagovi na... Dobro. Reagovat ćemo kad izađe Miksina pesma. Evo ovako, ljudi moji, nisam se nikad šišao kod Mikse, ali moram da odem, ne vem kako šiša. Uglječa, hvala na studine, pošalji Kovija na spanje. Kovija na spanje! Svi mi, isti si seksi, svi mi klempav si. E... Ti si debeo, ajč. Ljudi, ovako, šta sam teo? Poslao sam, brate, danas Zokiju, nisam je morao što njegov... Dobro, nebitno je to. Znači, ljudi, poslao sam danas Zokiju poruku i napisao sam mu Zoki šta Miki opet priča ovo i njegov drug Matija. Znači, poslao sam lepo čoveku poruku da ga pitam šta mu priča sin, šta mu priča ovaj svastika. I Zoki me nazove posle par minuta, pričali smo, brate, baš dugo, pričali smo sigurno jedno 20 minuta smo pričali, samo da vidim, ljudi moji, lajkite, braću, stream, jel može ljudi da se lajkuje stream ili ne može, znači, pita vas, pričali smo, 13 minuta smo pričali, i sve u svemu, ne znam šta da kažem, brate, Zoki je rekao malo da su meni uvijek otvorena vrata u Pirotu, da je Miki nešto, malo, nemam pojma, nekad tako kaže nešto što ne misli, nemam pojma, nisam puno ništa ni skonto. Uglavnom, Zoki kaže da kao, ne znam, sve okej, okay, kao, ti si car, kao. Ja rekao, što me Matija prozivao? Pa kao, vidjet ću ja, popričat ću sa njim. Tako da, nemam pojma, ljudi, nisam nema veze, mislim, ne znam da li ću opet dolaziti kod Mihajla. Zato što jebi ga, znate, ljudi moji, malo se glupo osjećam, brate, da idem kod nekog... A ta dva klinca me gledaju kroz korist. Mislim, Mik je dobar, ali slomio ga je malo sa, ne znam, ljudi moji. Mislim, to su deca. Mik i Mateja su deca, ne treba se sa decom raspravljati puno. Lajke, braću, stream, ili ima 5K lajka, ćemo da krenemo na Omegle. Znači, nemoj da sklanjaš te linije sa stola. Sibi, pita Cro kako da skine pare od...